To je sjajna vest za sve građane Srbije. Želim da im u svoje ime i u ime Vlade Republike Srbije čestitam na tome. To je njihov veliki uspeh. Dakle, plata u decembru mesecu prošle godine, prosečna plata u Republici Srbiji 562 evra. To je preko 10% nominalno više nego u decembru mesecu 2019. godine. Dakle, uprkos pandemiji koronavirusa, uprkos najvećoj, najtežoj ekonomskoj krizi ikada u svetu, ovo je potvrda naše odgovorne ekonomske politike, ne samo da investiramo u izgradnju autoputeva, potrebne infrastrukture, nego smo usmereni takođe i u podizanje životnog standarda naših građana. I ovo je potvrda opravdanosti odluka koje smo donosili u prethodnih par godina. Dakle, iz godine u godinu plate u javnom sektoru rastu, iz godine u godinu minimalna zarada u Srbiji raste. Podsjetit ću vas, 2012. godine minimalac je bio negde oko 15.000 dinara, danas je već preko 32.000 dinara, dakle duplo veći. Već tri godine unazad smanjujemo opterećenje na zarade, tako podstičemo novo zapošljavanje, imamo rekordno nisku stopu nezaposlenosti. Sve su to faktori koji su polako, ali sigurno doveli do toga da je, kao što ste i čuli, prosečna plata u decembru 562 evra. Ono što je predsednik Vučić obećao još 2014. godine, doći ćemo do nivoa od 500 evra. Taj smo nivo prešli već u decembru 2019. Evo, za samo godinu dana stigli smo od prosečne plate 500 evra na 562 evra. Dakle, za građane Srbije da znaju, to je nama politika, to je nama cilj. Iz godine u godinu mi ćemo sve raditi da životni standard građana Srbije raste, dakle da prosečna plata raste, da prosečna plata, da prosečna penzija raste, dakle da njihov kvalitet života što više raste. I za mene je ovo stvarno sjajna vest, potvrda, kažem, naše odgovorne ekonomske politike i čestitka svim građanima Srbije još jedan puta.